Mislim da ove igrarije sa policijskim satom, sa zabranom izlazaka starijih od 65 godina, sa otvaranjem prodavnice za njih u 3 ujutru, mislim da je to sve bilo totalno glupo. Dakle, ne mogu drugačije da kažem, to je bilo glupo i bezobrazno prema tim ljudima. Što se tiče zdravstvenih radnika, mi smo prošli jednu sinusoidu. Od blata do heroja i nazad u blato. Što se tiče vlastodržaca, nikada bolje. Ajmo da sumiramo kako, zašto. Na našem poslednjem razgovoru bilo je priče da li imamo dovoljno respiratora, je li tako? Nakon tog intervjua su krenuli razni tabloidi da me provlače i razvlače najstrašnije. Da li smo imali dovoljno respiratora? Šta je bila glavna priča tokom cele te epidemije? Čovjek je hteo da sjedne sam u avion da ode po respiratore. Znači, nije ih bilo dovoljno, tako? Ako ih nije bilo dovoljno, znači da sam bio u pravu. Ali to nije poenta priče. Poenta priče je od koga nabavljate taj respirator, koji ima tehničke performanse i koliko košta. Ta transparentnost nabavke medicinske robe, to nije postojalo posljednje 3 meseca. Mislim, vidite, razni mešetari su koristili ovu situaciju da se malo medijski promovišu. Nažalost, mi lekari to nismo smeli. Lekari imaju zabranu obraćanja medijima od strane svojih direktora po pretnju otkaza. Zašto? I da li se lekarska komora ili neki sindikati, da li su se pitali da li je to uopšte pravno validno zahtevati da neko ćuti, da mora da ćuti. Jer ako ćutiš, ti si dobar. I ako ti ne dam masku, a šaljem te pred febrilnog pacijenta, ti moraš da ćutiš. A onda izađe najveći sin našeg naroda, i kaže, pa mi očekujemo da će oni da umru. Mi smo ulagali u njih celog života, ok, kao vojnike, kao policiju, kao... Da, lepi moj, ali ti vojnika ne šalješ bez puške u taj boj. I jesi jednom poslao za Sloveniju, ali ne šalje se u bitku vojnik bez puške. Ne šalje se doktor pred zaraženog pacijenta bez adekvatne zaštite. Mi toga nismo imali uopšte. Jedna od prvih pacijenata koji je preminuo, ja mislim, 25. marta, je bila naša koleginica, ginekolog iz Niša. Naš ministar, ministar zdravlja, je javno pred novinarima rekao, pa to je neka nerešen, neki dijabet, zapušten slučaj. Vidi, prijatelju, ti ćeš da ustaneš i minutom ćutanja da odaš poštu svojoj koleginici. Nećeš se tako obraćati nikome i nećeš nikoga tako da opisuješ. Jer mi smo ipak ljudi koji su zaslužili neko poštovanje. I da li treba da se zadovoljimo sa aplauzima, sa zgrade? Da kažemo bravo. Da bi sledeća plata anestezijologa bila 20.000 dinara manja. Zato što nisu imali fond sati. Hajmo da pričamo. Zašto doktori ćute? Zašto ćute? A zašto ja pričam? Zato što imam to važe, pa sam čudan, violentan, egzotičan. Ne, zato što imam obraz. Što su me napravili otac i majka da imam neku čast, neki ponos i neki obraz. I te stvari neću nikada doći u tim. Jer ja svoje kolege poštujem. To su pripadnici moge snaha, to su moje braće i moje sestre. I ne mogu da gledam to ponižavanje tih ljudi kroz neke razne predizborne reklame. Mi brinemo o doktorima. Što bi rekao daš najveći sin naših naroda, alo majstore, kad si počeo da brineš? Jel treba da čekam Željka Mitrovića da mi donese vizir? Jel to neki, Bog zna kakav potez? Da ti lekari stoje mirno pred Željkom Mitrovićem? Znate koja je cena vizira? Vizira. Šta mislite, koja je cena? 1 euro. 0,5 evra. Sad da odemo na AliExpress da ga naručimo.
Ova država je mogla da naruči 100.000 vizira ovako. Zašto nije to uradila? Koja je cena maske nabavna? Opet sa AliExpressa. 0,5 evra. Mi smo dobili humanitarnu pomoć od 5 miliona maske. Te maske su završile u apotekama 120 dinara prodajna cena. Jel vi mislite da će ljudi moći to da kupuju? Gde ide ta razlika? Kome ide? Mislim da mi zaslužimo mnogo bolje, znate. Mi smo mnogo pametniji narod nego kakvi su nam ove svakodnevne sudbine. Nismo mi ovo zaslužili. Naši preci su bili mnogo jaki likovi. Prelazili su preko Albanije. Išli su na crtu mnogo jačim likovima nego što su oni bili. Izlazili kao pobednici. A mi smo se sad sveli na reality likove. Šta smo mi? Farma Srbije? Parovi Srbije? Zadruge Srbije? Šta smo mi? Kakav smo mi to narod postali? Je ovo problem što ja pričam kao lekar? Da sam pravnik, možda najbolji u generaciji ili u istoriji pravnog fakulteta, tad bi to bilo politički korektnije da ja to pričam. Ili da krenem da vas vrećem. Da ste lenji, ste... Jer problem kada doktor otvori usta i nešto kaže? Zašto bi to bio problem? I zašto 99% doktora kaže, ja nisam politički zanat? Stari Grci su ljude koji nisu se razumeli u politiku, zvali idiotima. Razumno biće, mora da ima politički stav. Moj politički stav nije vezan ni za jednog lika, što će sutra Srpski telegraf ili ovo splačene, ove tabloidne da pip, za Đilasa i ostale likom da ne. Ja sam mnogo bolji od toga. Ja sam za civilno, društveno, odgovorno društvo. Lokalne zajednice. A mi vidimo, prijatelji, zašto ulica nije asfaltirana, trebalo bi. Gde su nam kontejneri tamo na ćošku? Zašto nemamo ili imamo kanalizaciju u svojoj ulici, a naše komšije nemaju? To su priče. A ne da tražimo voću. Jer mi nismo, merimo ovce. Nama ne trebaju voće, nama treba sistem.